ни једног сајка. Кајтен до мајка, дај га бахајка. Тајфун у раван, тај са за гама. Дантрак за ляса, страшна е фарса. За кајмак из каса, дај нам је гласа. И све гласа и шта сад? Цунамија и сарса. За сав тај народни вапај, па скапај нацио. Рака са сапка акцијом, штака чопави родолјуба. Зар сам срамота родителја? Ако не јебем ратове, свак има редителја. Серите брат, сведи мене изменика наше више расе. Људи ме баме смештена, оба младовина паша. Анкета с митинга радикала. Село полито, Српска вала. Само се слуша, а пепурница с уличастog канала. А зато на кола, смак жела и рибу из елементала. Слагот по бесту, трава лала, нигова рука разиплава. Што се мене тиче, нали диско курац, али си мудрас. Јадни диско курац, твоја зика и став кој фураш. Ја би чисто све вас.